Za svaku pohvalu. Al Alvera. Ima jedno tamo izlazi. Jer svakog jutra polivate? Po 2-3 puta. Odlično. Vi ste domara vam? Aha. Evo tamo Nikla. On u stvari ja sam za grijanje, ali domar. Evo tu. Električar, vodinstalater, stolar. A i prolaze deca biciklom vam. Morat će izgleda ponovo da se seje. Svaka čast. Svaka čast.